Htio bih vas pitat još da li želite udarati ovu krušku, rekli ste da... Ja da. Ono, ovo nećemo ovo rastezati. A gdje je tabla? Umorni ste, niste spavali. Ja sam isto strgan, znam da bi oni voljeli vjerojatno... Tuko sam, znaš kako sam tuko bika, bam, bam, bam. Da vas još izrešetam sa nekim pitanjima, ali idemo udarat krušku. Uzet ćemo pauzu 10 minuta. Ti sjećaš šta smo mi rekli za krušku? Između toga, između kruške i Q&A. I onda idemo na pitanja publike. Kakva su to pitanja? To su pitanja od Patreona. Jedem te do svitanja. Opa, Miki. Gori podcast i kubat. Nisam očekivao da ćeš baciti tako dobar vers. Još sam iznenađen, jer ti nisam ja napisao tekst. Hoćeš ja da bacim beatbox svoje zvojice kao battle? E ne, danas smo betlali. Ubio sam ga. Samo što ubio došao me. Spreman. Znači pojao me. Ono, baš sam se osramotio. Moja rap karijera je gotova. A mislim, propala je odavno. To je još odavno. To je odavno propalo. Ugasili smo to. Ajmo! Došlo je vrijeme da udaramo krušku. Ko izgubi... Šta? Časti Has. Može. Zato prvo se isplatio Has. Pa dobro, nove Has. Ko će prvi? Ja. Ajde. Meni se baš udara. Go čoda! A ne, ti treba da nam pokažeš. Udarac sa mjesta, nema zaleta i... A nema zaleta? Aj, mogu da uradim zamah to, lepo, zamah, da? Zamah možeš s mjesta. Imaš pet pokušaja i najbolje ti se piše. Ok. Ako uđeš u zadnicu. Čoda! Čaj, dajem, koja je high score? 834. Nema lagano, šan. Lagano. A niko nije došao u 900. A je, ovaj valjda što je otkinuo cijelu vreću. Au. Otkinuo cijelu? Ajmo. Ajde. Sa glavom ti je najbolje, u stvari. Dobro, čega žele, what the fuck? Bomba, ovo je odlično, čovječ. Kako je ovo odlično? Ovo je dosta dobro. Ovo ti je tvrda kruška. Stisni gore. Ja sam amater. Select ili start? Samo tri puta stisni da se ovo piše rekord. Okej, okay. A malo me... Šta, te ruka boli? Da, moram da odmorim malo sad. Ajde, probat ću još jednom. Znači, 583. Ček, dvije ime, jel sam nekog stigo? Nikog, 645 je 20. Ja okay. Ću da udarim 300. Majavi, brad. Te nisam agresivan momak, ja sam imam mnogo para. Ja na španjena za ovaj, ima nje borci, tako da ovo dobro rezultat. Da. 583. Amate, nisam housewife. Ajmo, čovjek. Ovo je bilo jako dobro. Ovo je brutalno nešto. 599. Dobro je, bravo. Pusti zver, brat. Ja bravo. Ne bih smio se potučen sa čudom, iskreno, usrobi me kukjeva. Bravo, kukjeva. Znači strušio bi te... Da. Mora da dođe, a gdje je kickboxer, on je 6. Da. Da, vidiš, sad ću ovako. 6, znači jedan mi je palio za kickboxer. A ličim na kickboxera, realno. On ima neku svoju tehniku, gle ovo, znači to je... Ovo za baća, ovo za kamena s ramenom. Sa zaletom bi mi bilo lakše, realno, ali neću, ajde. Hajmo. Slav. Da, 599 je high score. Ne mogu više, ne mogu. Ajde, proćiš. Si spreman, bak. Jel te strah sad? Sad te strah da te ne osramo. Ja sam rekao da ću udariti 300, brat. To da je zver, brat. Dobro. Da probam nogom, jel su radili to? Možeš. Neću se izblavir. Ajde da probam reši, kako si rekao? Ne te moji! Ajde, dobro, ja ću glavom odi. Ne mogu. Ne, baci reši. Ne mogu, udarit ću ozbiljno. Reši. Možda mogu da stignem šest. Ne mogu. Druže, ti si zver. Ja, za malo da stigam. Ja se predajem, ja prepuštam. Ne, sad ti. Ja ću posljednji. 6-4-5, jaki su jevot. Ovako, ti si gost, tako da udaraš ti, ja ću ja za kraj. Ja sam pička, druže. Ja sam šećer na kraju, ti si gost. Druže, ja sam voditelj. Ja ne udaram, ja nisam agresivan čovjek. Ja ne sam da promovišem nasilje. Čekaj, da se zakači. Kjuč. Imamo rukavicu možda, Siniša.
Ja sam, gledajte ovako, znači prvo da se ove... Ne znaš gdje. Siniša, koja kamera me gleda? Ova... Ona prednja. Znači, slušajte ovako, prvo da se ja ogradim prema što budem udara. Ja sam pijanista, ja imam jako nežne ruke, tako da može svojim ruku sad. Što ne, daj, ja sviram klavir, ajde zakači ovdje. Ne, sviraš klavir u spotu na playback. No. Ne, ne, ja sam zašao srednju muzičku. Može neka riba. Znaš? Čekaj, sad da ti ja to guram u gače, a? Ne, ne u gače, nego da mi ga zakačiš. Eto. Zakačit ću ti ga. Tako da ono, ja nežne ruke, razumeš, ne, Kako, ajde pokazujem, ti znaš, ti imaš dobru tehniku. Nikad nisam udario krušku, brad. Gle. Možda jednom u životu. Znači, zabaciš ruku što više možeš, okay. Ali olabaviš i ovdje. Kad je vraćaš, je stežeš tek u tom trenutku dobri, da bi dobio. Znači, udaraš ovdje ovako, direkt. Okay. Direkt, to nema tehnike tu. Samo ovo ti je bitno da ti ovdje bude labavo. Vučeš odavde da bi ti bila lagana ruka i stežeš je tu. Samo je stežeš. A ta je tehnika, vidiš, to je neka druga tehnika. A ja tu tehniku ne znam. A šta ako svojim ruku kad udaraš? Ne možeš da svojim, samo lepo treba da udaraš. Ne treba da udaraš ni na gore, ni na dole, nego samo u sredinu. I udaraš je tako, ona ide, bro, razumiješ što je to. Te bravo, sad će 4000 ljudi da mi se sve na live, bro, to ne, za ovo se nisam prijavio. Kako će se osramotit sad, frajer? Ali hoću, te bravo, ja sam, brate, nesposoban da udarim. Ajde, go prase! Go prase! To, dobro se zamah. Dobro je, to je to. Pa dosta si dobro. Dosta si dobro. Nije, sad ću bolje. Slabije, bre, tiči, tamo. Sad ću ga razvati. Čekaj, malo snimim, malo zustavati. Ne! Slomio lik aparat. Pa to je to. To je to. Te mora mala pauza, mora se odmori. Ova pijanistička ruka, brat. Dum, dumč. Da, ali jaka je baš, jaka je mašina. Što snimaš ti, druže? Teško je da izvučeš. Snimaš live ili story, nemoj ti dođem tamo. Svi kako udaram krušku, brat. Teško je da pređeš 600 baš. Saru jo! Namestili su je baš za borce, zato što su... Saru! Ajmo bako. Saru! A ovo te vrej skliznulo mi, nemoj si još, Saro, nemoj me zadonjati. Skliznulo mi, ali imao sam, ima. 500, to je to, nije loš. Sad mi treba fokus. Glasajte u chatu da sam najjač. Milijana, a? Aj, dođi ti, ja stand udari jedno za mene, ti si moj, realno, ja te plaćam za to. Aj, dođi udari. Pa ti ste, evo da, ovo se računa kao moj skoro, let. Ajde, pa nema šansu udari više od 599. Misliš? Nema se. To mi je, evo te. Evo, stiže bodyguard od prasa. Ja njega platim za to, vrati. Plaćaš ga da udara za tebe. Ajde, baka, ajmo. Ovo je fake baga, ali ja nikad nisam udario. Stvarno? Ko ste zvr? Dobre! Koliko sam jak, brate! To je to! Reši, be! 584, mrš kući! No, malo je stigno, dobro. Okej. Vidiš, brate, ne plaćam ga ja za džabe, bajke. On je tu sve da reša i da vozi i da tuče, razumeš? Tako da nemoj se kućite pičke malo u četu. Šaj se. To je taj karakter, ono spaljeni, to je to. Okej. Putane je tu! Čekaj, ne. Pa ne vjerujem što peva, brate. Čekaj. To, izvuci rotaciju. Ne, smiješ, imam ga. Kako se sprema te? E, ali ću ja da probam jednu sa rotacijom, to sam zaboravio da ubacim. Ovo moj iz kuk. Ajde. A, loše ovo. Loše. Nisi ispratio rukom. Nisam, brate, nisam ni telom. A bro, ruka mi je čitava, nisam mi ništa osjebao. Bravo, asistente! Znači, obzirom na jezičinu, očekio sam malo više. Ovo, ja bih volio engađi ovo. Mogu da probam još jednom? Malo upam. Da, sudija. Če, nisam dodao kuk, to sam zaboravio. Ono tvoj iz kuk. Seri, 696! Ajmo, bre! To je to. Jači si od ovog mog debila iz filma, brate. A od kog? Vida Juračića i od Marko... Ne znam koji je Marko Lančar. Šest...
Odlično, to je to. Ekipa, vraćamo se na Q&A za nekih 10 minuta, malo kad se odmorimo. Ostanite uz nas. Ćao, Bog! Unutra smo. Momci, jel bole ruke, jel bore tetive, zglobovi? Pa malo. Više me boli glava što te slušam. Ajde, bolje gasi, bro. Koje dogovorene forice. Čoda uposi na 19. mjesto, izbacio si Vida Jurečića. Aj, ono moje, najjače. Bravo, bravo, svaka čast. Hvala, hoćeš ti da mi baciš pet? Ma neću, već mi vas je, znaš šta. A razumeš, ja se više oslanjam na tehniku u tuči, razumeš, pa ne ono mahanje kukujem što ti plešeš. E, dobro da smo bili ugasili kamere na ovih 5 minuta jer ovaj se nije ugasio pričajući o sebi. WTF? FTV. Here we go again. E, ovako. Neki film si mi spominjao, to je prvo pitanje od mene. A nećeš da mi staviš na tabelu, ne? Ja? A sad? Jel to ne ide kao u klip? Pa to ti dolazi kasnije ova jedna starleta u štiklama koja to stavlja i ono napravi dva kruga s tim. Znaš, dobit ćete i lap dance. Nisi rekao dolazi tvoja keva, brate. Dobit ćete i lap dance. Šalim se, evo, stavit ću vam to. Kevamo. Bolje smo kevu pustili. šta te ta tetovaža, brate? Ček, samo da se razumemo, koga smo izbacili? Koga sam izbacio sa? Vida Jurečića. Jel se s njim snimao? Da. To je skos. S kosom. Druže, izvini, stvarno... Ne cvatu ti ruže. Ja mislim da ženama nije mjesto na tabeli. Reč. Isprozivo i žene i ovog lika, bukvalno svi hejtu koji. Ovo nisi ti popšaja, tako da možeš biti ferije. Ne šeri? Jaki lik. Pa ali on je iz drugog. A on je iz šestog, sedmog. A jest, šestog. Sedmog. Ko si ti jarnik, vrete.